Koleginice. Dobrodošli u Beogradu, Srbiju, stigli ste posle 9 sati ili 10, kako ste? Pa, vrlo posebno, ovo je bio možda i najposebniji let koji sam imao u životu, napravio sam nekoliko hiljada letova, putovao sam sa svojom tek rođenom ćerkicom, tek 40-ak dana ima Sofija, ovo je bio njen prvi let, putovali smo svi zajedno, moja supruga, moja ćerka, moja majka i ja. Tu smo, vratili smo se kući posle 12 godina dosta teške borbe u kojoj smo bili dosta uporni posle nekoliko desetina gorkih iskustava. Nataša i ja smo konačno postali roditelji, to je naša najveća pobeda u životu i evo, tu smo nazad u našoj zemlji nakon leta koji je prošao prilično mirno. Znači, Sofija je bila dobra. Na moje veliko iznenađenje, bila je jako dobra. Prvih nekoliko minuta u avionu je bilo dosta burno. Ja sam se bojao da neće biti spavanja za ceo avion, ali eto, ispostavilo se da čim smo uzleteli, odmah se smirila. Tu moram da priznam da je na tatu. Ja isto spavam. Tokom celog leta, nisam tokom ovog, ali izgleda da je nešto povukla i na mene, a ne samo na Natašu. Ovo leto će izgleda biti burno. Ovih dana se u Srbiji piše o korupciji u Ujedinjenim nacijama, da ćete i vi biti deo te istrage. Boravili ste jedno vreme u Americi, da li vas je neko kontaktirao? To je apsolutna farsa, to o čemu se piše trenutno u Srbiji, te insinuacije da sam ja na bilo koji način bio uključen u neku međunarodnu korupciju, da sam deo bilo kakve istrage, to naprosto nije istina. Ja dosta često putujem u Ameriku, evo upravo sam se vratio iz Amerike, nikada mi niko nije kontaktirao da postavi bilo koje pitanje u vezi bilo kojih stvari u kojima režimski tabloidi, evo već sad mogu da kažem nedeljama unazad pišu. Američke države, američki organi su vrlo striktni, vrlo, da kažem, precizni. Ne može da se šeta po Americi, da ulazi i da izlazi neko koji ima bilo kakve probleme sa američkim istražnim organima. Evo, ja sam se vratio, ne fali mi dlaka s glave, niko mi nije postavio ni jedno pitanje i nema istrage. Pogotovo nikakve istrage u Ujedinjenim nacijama koje inače i ne sprovode istrage. Istrage sprovode istražni organi. Ovde po sredi pokušaj da se skrene pažnja sa činjenice da se svakim danom u ovoj zemlji dešavaju stvari koje su s one strane pameti, koje su s one strane zakona, koje su s one strane civilizacije, s one strane pristojnosti. Ovo je pokušaj da oni koji ukazuju na te stvari budu oblaćeni i da se skrene pažnja sa dnevnih nepočinstava perjanica ovoga režima. Da li očekujete da dalje napade na vas ovde u Srbiji? Pa svakako. Narodna stranka je izrasla u najsnažniju stranku opozicije. Logika ove vlasti je udari svim sredstvima, ne birajući ideje, ne birajući to da li se koristi istina ili laž, udarite po svemu što je pretnja apsolutnoj vlasti. Narodna stranka je danas najveća pretnja apsolutnoj vlasti Aleksandra Vučića i zbog toga je ona predmet napada. Pre svega ja kao njen predsednik očekujem da će se to nastaviti u budućnosti, ali nema povlačenja, nema predaje, svaki dan rastemo, svaki dan se u nekom drugom gradu, u nekoj drugoj opštini
formira odbor Narodne stranke i nastavit ćemo do pobede. Prekid briselskih pregovora i povlačenje Euleksa, kako komentarišete i šta očekujete? Ceo proces pregovaranja u Briselu je godinama unazad vođen na jedan potpuno nestručan, potpuno nekompetentan način. Nije se obezbedila ni jedna stvar koja bi bila u interesu građana Srbije, nije se obezbedio ni format procesa koji bi omogućio da ne može da dođe do ovakvih stvari koje svakako nisu u interesu naše strane. Ja se bojim da ustupci koji beogradski pregovarači traže u tim pregovorima se ne odnose na Kosovo i Metohiju, ne odnose se na zaštitu našeg naroda, našeg kulturnog nasleđa, naše imovine na Kosovu i Metohiji, nisu usmereni na to da se zaštiti suverenitet i teritorijalna celovitost, već da se predajući jednu po jednu stvar Albancima dobije zeleno svetlo za vršenje represije, odnosno za nastavak vršenja represije ovde u Srbiji. I to je jedan model koji već 6 godina gledamo i to je model koji se nastavlja. To je model kome treba stati na put i učinit ćemo sve u našoj moći da mu stanemo na put. Ja danas kao novopečeni otac imam još veću odgovornost. Imam još veću rešenost da ovu zemlju promenimo na bolje. Ja nisam Sofiju doveo u Srbiju da bi ona negde odlazila. Mi smo došli ovde da ostanemo, ja želim da moja deca žive ovde. Ja želim da naša deca više iz ove zemlje ne odlaze. Ako ne budemo promijenili ovo što danas imamo, bojim se da će nastaviti. I nemamo puno vremena za tako nešto. Hvala vam na razgovoru i dobrodošli. Dobrodošli u Beograd, u Srbiju. Kako je protekao let? Hvala vam na dobrodošlici. Pa prevazišao je moje očekivanja. To je Sofija prevazišla moje očekivanja. Stvarno, ceo let je prespavala i imala je pauze kada je jela, ali bila je baš divna. Baš je bila divna. Kako ste se vi snašli kao mama? Pa da to bi trebalo drugi da kažu. Ja nešto mislim, nisam loša, ali ovaj veliki izazov, moram priznati. Onako veliki. Kogod da se pripremaš da čitaš sve žive knjige, da slušaš razne savete, nekako uvek treba slušati neke svoje instinkte i u stvari osluškivati svoju bebu, ali sad to sve mame znaju. Da. Kakav je Vuk kao tata? Pa divan je. I on je prevazišao moje očekivanje. Da. Da. Stigli ste u Beograd sa bebom, znate šta se sve pisalo o vama, kako sada gledate na sve to? Pa isto kao i ranije. Mislim, nekako posljednje 2 godine svašta se piše. I o meni i o mom suprugu, tako da sam se ja stalno šalila, ja sam rekla na kraju će Vuk biti dvoglavi Arapin, šta je čovjek, agencije, ispituje ga FBI, pod istragama je, ne sme putuje u Ameriku, sme da putuje u Ameriku, šta se dešava, ja sam šefica narkobande na Balkanu, tako da potpuno, mislim da stvarno onako je to, nemam reči, jednostavno nemam reči kako nam izgleda medijska scena i uopšte šta se plasira u medijima, ali ja sam vrlo otvoreno o tome govorila sam da zahvaljujući isključivo jednoj osobi, a to je Aleksandar Vučić, mi nismo normalna zemlja i stvarno mislim da treba da svi radimo na tome, da pokušamo da unormalimo naše društvo, da ovo društvo mora da postane demokratsko društvo, da postoji jaka opozicija, da postoje slobodni mediji. To najbolje znam kroz razgovore sa mojim kolegama, koliko su mediji zatvoreni, koliko se novinari ne bave novinarstvom, nego isključivo propagandom. I nekako mislim da je njihova odgovornost time zaista jako velika, jer moraš da razmišljaš o onome što sledi u budućnosti, a to će sigurno doći. Tako da mislim da moramo da se trudimo da nešto promenimo, a ja pre svega mislim u oblasti u kojoj sam se ja bavila, a to su mediji, ljudska prava i tako. Mislim da smo daleko, daleko od svih nekih vrednosti i društvenih koje bi trebalo da postoje u normalnoj zemlji. Hvala na razgovor i dobrodošli u Beograd. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Sofketa, mama ne može sklopiti rečenicu.